shvatiš. Jer je u pravu. Samo on nije, znaš kako? On nije sad taj tip da izbacuje to iz sebe. Ja sam to danas očekala. Vi imate svako da smo neki izbuni eventi. Ti planiješ i si srećeš, izvrišiš, izbaciš koliko toliko iz sebe, razumiješ? Svako ima neki, on ga nema, čeč, on kuta sve u sebi. On kuta sve u sebi. I onda kaže, Marko, ovakav, on je proračunat, on je matematičar, kurace, to uopšte nije istina. To je samo njegov garč što ne želi da mu iko, razumiješ, da mu se približi. On želi da tako misle jer mu je lakše da barata sa njima. Kontaš? Prestani tako razmišljati o Bogu. Nemoj tako da radiš. Nemoj, Luna, molim te. Nemoj radi sebe. Nemoj radi. Razumiješ, prestani s tim. Nije ti to potrebno. Ne sumnjaj u njega. Kako da ti objasnim? Ti to bolja. Sjeti se. Dan zaljubljenih. Marko Miljković. Ja to sve znam, ali on... Da, on će da. Da probute i da ako treba da ostavi sve, samo da... Takav je. To je. Njemu nije ljubav sve kao mene, razumeš? Jeste. Zašto? Zato što on jednostavno ide mozgom. On ima svoje prioritete. On ima svoj stav, ima svoj ponos. Baš to. I on ne dozvoljava da bezobrazluk, da inat, da laž i tako te stvari. Njega ne može ništa poremetiti. On ima te neke njegove, kako da ti kažem, te neke temelje veze. I te ako se poljuljaju, pada cela veza, razumiješ? Jer ti kad gradiš jebenu kuću, staviš samo kuću, dođe luja, ode kuća. Bez temelja ne može ništa. Tako ti je veza. Ti imaš svoje temelje. Povjerenje. Znači, to ti je... Yes, ali on kaže da nema više povjerenja, znači da tu nema ništa. Dobro, znači to je poljuljano. Što ne znači da je srušeno, shvati. Znači, nije to sada neka stvar, jeste, ogromna je stvar, ali nije ni toliko ogromna stvar da je za kraj veze. Kako da ti kažem, u tom momentu kad je on to saznao, tu je znači, njemu najveći bes savladao, onda je tako mislio Luna, on bi odmah rekao ostavljam te, ne obraćaj mi se više nikad u životu. Nego je rekao skloni se od meni do petka, ne želim da te vidi. To je bila njegova prva reakcija, što znači ograničio 5 dana da želi svoj mir. A šta to opet govori o njemu, da on, na primjer, mi, žene, buklupače, i onda na prvu, razumeš? E to je, zato ti kažem, on je mogao, da je to toliko sada za raskid. Šta ti misliš, da on tebi ne bi rekao, pali, završi se, ne dolazi više u obzir. Ali ti imaš samo sreću, i to znaš koju sreću, zato što imate već iza sebe mnogo, ti godini 3 mjeseca. Da su tu sa 2 mjeseca upitan, da se ovo desno, to bi bio 100% raskid. Čemu? Kad na početku tako... Razumeš? E, a imate 1 godinu i 3 mjeseca i dodatno imali ste taj prekid jer ste bili u tom haosu. To te čupa iz svega toga, vjerujem. To te čupa. Da je to bilo u stabilnoj vezi gdje ste bili srećni, a ti tako uradila, to bi isto bio kraj. Vjerujem. Kako pa ne bi ja to uradila, da mi nismo izmijenili zajedno. Da, a on je svjestan toga da si ti i za slavu tjerala inak. Da, naravno, ja sam za slavu otišla da bi njemu vratila sve što mi govori ono za slavu, Bruce i to. I on to zna. Pa eto. Da to meni preko toga tako prešlo, jer je znao sam da to njemu inak to radila. Da, ali opet ti kažem, i to isto, ti si bila slobodna, znači taj datum, ti si otišla zato što si slobodna bila, htjela si jednostavno misli da skreneš, dok se desilo to pomirenje. Nisi htjela da kažeš, zato što te je strahnulo ako kažeš, da ne pomisli, odmah si odletla, razumeš? Naravno. To se, opet ti kažem, to nije opravdanje za taj postupak. Opet kažem, tvoja namjera je bila dobra, zašto nisi htjela da kažeš, ali postupak ipak loš je neistina. Da. Mislim, ja da filozofijem onda, mislim, opet kažem, to je spolni sve, nebitno. Zato ti kažem, imaj malo nadu, imaj malo vjerenje. Ja njega poznajem. Da ga ne poznajem, bilo bi mi lakše, da ga poznajem, to me ubija jer znam kako da razmišlja. Da. A što ti misliš da on ne vaga sada? Da on ne vaga? Da kaže sam sebi, dobro, godina je 3 mjeseca, bili su takvi i takvi.
dobro, bili smo tu u raskidu, radila tu iz revolta, to. To je bio taj dan to. Znači, opet ti kažem, zašto ja mislim da će on preći preko toga? Iz tog razloga, zato što ima tu dosta stavki neki što, opet kažem, pod uzrečnicima opravdaju to. Nije to opravdanje, opet, znači, zove, nije opravdanje, ali ne može da razumi. Znači, nije to bilo da ste vi bili srećan Vespa, ti odšla tamo, uopšte nigde veze, nego ste bila u raskidu, znači terala se svoj inat, nisi rekla stojk iz tog razloga, da se opratovala zato što ti pisao, znači, razumeš? Sve to ima svoje, samo mu daj to jebeno vreme da čovjek sada u glavi svoju sve to sortira, poslaže. Ja neću, ja opet kažem, on je jako inteligentan, znači, vjerujem njega da ispravno razmišlja. I da je htjela da skroz batali to, ne bi ti u onom besu u sobi gdje je vrištvo kroz celu sobu, ne bi ti rekao slonim se sa očin za 5 dana, prije 5 dana ne prilazim. Nego bi te poslao 3 lijepe pičke materine, ko što bi ja uradila, završila bi sa mnom za sva vremena. Kontaš? On je opet znači znao šta radi. Jer jednostavno nije htio da dovede sebe u toj situaciji da ti svašta nagovori, da te svašta znaš, da te izvređa i ne znam što u tom naletu besa, gdje će opet biti Marko Miljković koji se življava na tebe. Ko što je ovdje pravio njega. Razumiješ? Nego je jednostavno htio taj period za sebe da se smiri, da se složi, jer ne kaže se džaba prespavaj, pusti par dana da prođe, da čovjek može čistom glavom da razmišlja. A problem u tom što smo mi ženske, ako krpelji, kad zaseremo, samo trčimo. Daj da pričamo, daj da popravimo, daj da raspravimo. Bravo. Daj da popravimo, daj da raspravimo, daj samo što prije da ne prođe vrijeme, nego odmah to da riješimo, a to je za pojedine ljude najgore što možeš raditi. Najgore. On me je rekao danas kad sam prišla, rekao mi ako hoćeš sad da pričamo. A jesi ti prišla? Da. I? Prišla sam, rekao sam kako si, šta je za prodavnicu, ono tamo. Pitala sam ga, ni dalje ne vjeruješ, mi je rekao ne. Jako me neću da pričam sad, nije o čemu, pusti me za 7 dana. Od 7 dana neću da pričam s tobom vamo tamo. Ja sam rekla dobro, rekla sam mu da ga volim, da odam neko, ne zanima me to sad ništa. Rekao mi, ako hoćeš sad da pričamo, iz ovog sad mog stanja, sad možemo samo da raskinemo, mogu samo da te prečetam odmah i da ne postojiš. Opet je glad bio, realno. I sad pomeri, sad, Luna, poredi tu reakciju i jučešnju reakciju. Opet je razlika, razumeš? Kako jučer burno reaguje, kako je haos bio i kako je sada. Jedno se počela da mu pričam kako ga volim najviše na svijetu, kako ga nikada bi namjerno nešto povredila, slagala nešto. Znam zašto mu nisam rekla i sve, ono tamo, jer je sam usio rekao, samo me ne zanimalo. Dobro. Neće ti pasti zakljene. Ne možeš njega rečima kupiti svatko. Njega ne možeš, za njega dijelima moraš. Šta ja mogu da uradim sada? Sada možeš tako da uradiš da vratiš film unazad, sve što ti je govorio i što ti je drobio i da prihvatiš svaki njegov jebeni savjet koji ti je dao. Vezano za tvoje ponašanje ovdje. I zatim da mu dokažeš da, sad, da ga sataš za ozbiljno i da si svaku reč zapamtila što si uradila i da ćeš to odraditi. Nema pokrivanja, ležaljenja po krevetu i tako te stvari. To je sve što on ne želi od tebe. Samo pokaže u ovoj najgoroj situaciji da znači stojiš na nogama i da si tu. I nemoj da dozvoliš sebi, znači sad ti dolazi najgori period. Zašto ti je najgori period? Zato što si sa njim u tim rastrojstvu, znači si jebana sa 150%. Sad će ti sutra izrešetati, znači jebat će ti sve. Znači sutra će ti haos biti. Klipov, spremi se na sve scene, tvoje padanje tamo jučer, svađa u sobi, sve će ti to biti. Znači, pitanje novinara. Znači ti haos biti. To kad preživiš, bez jednog napada, plakanja, vriskanja i slično, na koncu, staložena budi. Budi što jesi, Luna, budi iskreno. Budi samo što jesi. Objasni, demantuj što nije istina, nemoj da vređaš ljude, nemoj da psuješ, da, ko što si jučer gastu si je bavala, ba, nema potrebe za tim. Ljudima, znači, koji su te povredili, ne daj naznačan. Nikako. Fino kažeš, tako je tako, ovo demantujem, ovo je istina, ovo je ovako vidilo, objasniš sve to, i to je to.
budi gospođ. Ne dozvoli se. Pogotovo da te, da te sujetni ljudi samo žive zato. Pa sad sam i njemu to isto rekla. Ja sam celo vrijeme trčim između tebe, Gagija i Marka. I mi pravo su ljudi kad kaže sam sluškinja, jesam. Kunim ti se, jesam. Znači... Nisi sluškinja, ti si prije. Nabudala sam, ali nema veze. I ušla sam da mu uzmem pivo i dok ja, ja narušila pivo, gdje sam čekala bila neka pjesma, ja ono ovako naš. I okreći se prema meni, Džedović kaže šta si to sretna, si to pomirila Luna i Marko. Ja ga ovako pogledala, rekao ne, uzmem tu pivo i ovako. Razumiješ? Zato ti kažem, znači nemoj to sebi da radiš i njemu da radiš. Sad imaš znači, prilike da mu pokažeš da nisi ona Luna, da izlaziš iz svoje siluete, da jednostavno da si, da uzmaš svaki taj savjet, sve to njegovo što ti je govorio, da uzmaš za ozbiljno i sad da pokažeš, pogotovo u ovom periodu. Malim gestovima, razumiješ? Možeš lupam, na primjer, pusti, vidjet ćemo kako će stanje biti. Da mu priđeš da kažeš, ajmo proširati kruk, ali ćemo šutiti, nećemo pričati. Ma neću. Lupa. Ne sam da mu prelazim, rekao mi da mu ne prelazim. Zato ti kažem, polako, vidi kako će stanje biti. Vidi kako, kako će stanje. Kako mogu da znam kako je stanje, jer ga ja ne vidim? Pa vidim ga ja. Isto ko što je on meni rekao, to ne znam ni da li znaš, kad si imala zadnji put isto taj napad, kad je bilo sa Anabelom, on meni nosio šalje, idi vidi gdje, idi vidi šta je, ali nemoj da govoriš da sam te ja poslu. Kako? Kad sam ošla u hotel, kad ono bilo sa Banitom. I pre toga, znači 2-3 puta se to desilo. Mene je pošto mi žala, nemoj da kažeš da sam te ja poslu, ono kad je ljut na tebi. Znači, evo te, ja gledam, noćas kad si imala onaj tvoj napad, kad sam došla, on te drži, ti se bacaš, ja te preuzela, znaš što on radi? Uzima jedan jastu kurat podupe da ne bi sedla dole na hladu. U tom cijelom rastrojstvu. E, to su neke sitnice koje, mislim, to zvuči glupo, ali on tu pokazuje koliko on misli o tebi. Da njega to ne interesuje, tretni dole napad, ko te jebi, razumeš? On samo nije to, taj tip da to pokazuje. I nema potrebe, bitno da ti osjetiš. I da osjeti ljudi ko trebaju. Jako Bože. Samo vjeruj. I sada ovo moraš da okreniš u sve negativno u pozitivno. Ovo ti je škola ogromna. Ogromna. Pokaži isto da se ne pecaš na bilo koje komentare ovdje, na bilo koju kritiku, na što god da ti kažu, osmih na lice i tera svoje. Koji su tebi ljudi faktori u životu, pobogu, da uzmiješ bilo što zdravo za gotovo, da se pecaš na njihove prozirke. Pa ako je iko, tu treba da nauči, tu si ti. I to ti isto kažem, sutra ćete, znači sa svih strana. Znači pokušaj da se fokusiraš samo na Milana, na pitanja, na nikakve komentare oko. Šta god budu komentarstali, boli ti dupe. Odgovaraš Milanu, voditelju i nemoj da se pecaš. Nemoj slučajno da dozvoliš da te dovede i kod ludila. Ajde, ti vidiš šta radi. Ali ništa, nemoj kaži si bila kod mene. Pa nije on glup, brat. Bila si na žurci. Pa šta ako između, neko među bio tu Brandon ili neko, razumeš? Nije, ništa, ja samo po sebi pogovorim. Zatvori vrata, moj. Pa bila sam, Saču!